I, drage moje, dobrodošle u moj novi video. Ovo je jedan veliki haul. Ne snimam tako redovno, tako da ću ja sad sve strpati u jedan video. Sve ovo što sam kupila u neko zadnje vreme ima stvarno jako zanimljivi stvari i preporuka ima neki... Ali dobro, idemo sad redom. Vi se zavalite i gledajte me onako sa užitkom, zato što mislim da će biti vrlo, vrlo lepih i korisnih saveta. Ono što bih htjela da napomenem jeste, kome gleda prvi put, stisnite dole subscribe, stisnite zvonce kako bi vam stizale poruke da sam izbacila neki video. Za sve vas koji ste sa mnom punih sada skoro 5 godina, hvala vam puno i izvolite poljubac. E tako, imamo Lidl, imamo Lili, imamo nešto iz Farmasi, ima nešto iz Jasmina, ima nešto iz nekih drugih prodavnica, ima tašne, ima svašta nešto da vam pokažem. Prvo što ću da vam kažem, da se pohvalim, minus 15 kg. Idemo do Jennifer Lopez, ko me prati redovno zna da sam rekla da ću biti kod Jennifer Lopez, međutim omelo me nešto, znati sami šta me omelo, ali idem ka tome. I idemo redom. Ajmo prvo iz Lilija, ali... Ovo je baš jedna velika glupost. Ovo je 150 dinara. Ovo je ona kapica. Ošli ne znam zašto će me ova kapica, ali ja je to kupih. Razmišljala sam, možda bi mi trebala kada stavljam masku, ali ošli ne znam da li je praktično, vidjet ćemo. Ili možda bi mi trebalo kada se tuširam, pa eto kad, ono u kadi da stavim, ali uopšte nije neophodno. Ali eto, kao 150 dinara. Ja kupih. Pa nije loše, dobro drži. Dobro drži. Stoji u Liliju tamo pored kase. Otprilike tu. Da, ovo će ide u kupatilo i kada se tuširam, kada neću da kvasim kosu, stavit ću je, jer uvek mi nešto malo uhvati. Tako da, nekad mi žene kupimo nešto što nam treba i što nam ne treba. Nekako imam utisak da nam svašta nešto kao treba, a u stvari ne treba nam ništa. Ali dobro, to je sad neka... tema za neki drugi video. E, sljedeće jeste, ovo je body lotion, u stvari gel za tuširanje. Mnogo dobro miriše i učinilo mi se da malo teže je. Čekajte da pročitam šta piše. Jer, da, ovo je za hidrataciju 24 sata. Piše da je od arganovog butera i ruže, ulja ruže. Ja sam već pominjala par puta u nekim od mojih videa da ja uopšte ne volim miris ruže kada se nalazi u kozmetici. Baš mi smeta i onako mi deluje onako mnogo retro i babački svakako. A ovo se ne osjeća na ružu i baš mi je ono super i mislim da će mi ovo biti jedan od omiljenih proizvoda u zadnje vreme. Nisam još počela da ga koristim, ne znam kakav je, ali to ćemo sve posle gledati u potrošenim. E, sljedeće je, ovo je Beyoncen, jeste, isto gel za tuširanje sa nekim morskim algama, tako bih ja rekla, jeste sa nekim morskim mineralima. Zašto sam ja... Jeste, ovo je sa, čekajte, zahvaljujući aktivnosti japanskih spa minerala za regeneraciju i zaštitu kože. Zašto sam ja ojačala ove stvari i ovakve ove kupke, vidjet ćete još šta sam kupila, zato što sam smršala 15 kg i sada po prvi put vidim da mi propada koža. Do sad to nije bio slučaj, ja kad smršam, obično mi koža ostane kakva jeste. Sada osjetim da mi baš propada koža, jebi ga, godine su to. I onda sam htjela da ojačam negu kože tela sa tim nekim malo, kao, ajde da kažem, jačim preparatima koji imaju u sebi ta neke sastojke koji malo više neguju. Sad vidjet ćemo od svega ovog šta je najbolje od svega toga. E da, ovo sam uzela jednu kupku za moga dragog Kostu. Kad god idem da kupim sebi nešto, uvijek moram i Kosti. Tako on često dođe kod nas da spava i onda ga mi kupamo i da ima dečko kupku. Ovo je 2 u 1 i za kosu i za telo.
cene ću vam pisati, jer ja sad na pamet pojma nemam. E da, od šminke u Liliju sam jedino uzela ovu maskaru. Ova maskara zadovoljava sve moje ukuse. Maybelline, odlična je stvarno i ovo mi je već treća. I ovaj, kada ne odem kod Senke da mi stavi trepavice, ja onda samo ovu maskaru i ono, stvarno je super, još je nisam otvorila. Imam ono još malo, pa ovako, ono, gustiram je do kraja. Ovaj, verovatno ću za koji dan otvoriti i ovu. E, dobro, ovo su maramice. Maramice koje sam već počela da trošim. E, a da vam kažem, videla sam maramice, za mene su novina. Nekako u zadnje vreme nisam baš ulazila u Lili često, često sam odlazila u DM, nisam videla ove maramice. Ovo je Pampers maramice od kokosa. Tako su dobre, baš su odlične i kao da onako kada ih koristite, malo imaju neku penicu. Odlične su, stvarno su super i napravljene su, imaju ulja u sebi kokosovog, znači nema alkohola, nema ništa to što ne treba da ima i za bebe su i stvarno sam se oduševila s ovim maramicama. E, idemo dalje, njih sam već počela da koristim. E, ovo je Evelyn 4D za skupljanje kože, 98% ima nečega. Sad ćemo da vidimo čega. Ovaj, 2 do 8 cm u obimu. Ja prosto ne znam da će ovo da valja ili neće i da će da pomaže ili da li će da radi. Kupila sam pa ćemo da vidimo. Javit ću vam utiske. Uglavnom sad mi je potrebna tako ta neka nega da mi se malo koža skupi i tako da ne ostane ovaj malo. Mislim, ostaće više kože to bez danjeg, ali bar malo da sprečim. I ovo je bio neka akcija, dva proizvoda u jednom. Sad ćemo mi to da otvorimo, da vidimo. Ja ošte nisam uspela da pročitam ovaj drugi proizvod koji je. Ovaj jedan jeste Body Lift Gel. On je namenjen za zatezanje kože. A ovaj drugi je anticelulit gel za tuširanje sa aloja verom. Tako da mislim da su oba fantastična, pogotovo što dolazi od mog omiljenog brenda. Neću da se prljam, ne znam da izgovorim ovom. Ovaj, tako da možete otići u Lili, mislim da je još uvek akcija. To je bilo gratis. Da, jednu kupite, jedna je gratis. E tako. Uglavnom, to su ti neki proizvodi iz Lilija. Ako nešto umeđu vremenu vidim da sam ovaj propustila i da vam nisam pokazala, pokazat ću vam. Sada... E, idemo sad na farmasi. Što se tiče farmasija, ono što sam prvi put kupila, a to sam probala kod jedne koleginice koja to je već negde kupila i stvarno nisam znala da mnogo divno miriše. Ovo je set body lotion i parfemčić, predivno mirišu, zaista predivno mirišu, baš uživam u ova dva proizvoda i verovatno s vremena na vreme ću stalno kupovati ovo čisto da imam. Nekako mi se čini da je ovo malo više letnji miris, čini me ovaj, ono, baš raspoloženo. E, ovaj, sljedeće što moram da pohvalim jesu Farmasi sjajevi za usne. Imam u nijansi 04 i 02. Fantastični, stvarno sjajevi. Oduševila sam se. Ovo je taj 04. Mnogo su dobri. Daju onako bogatu teksturu. Nisu masni. Ja imam onaj jedan skupi ovaj sjaj za usne. To mi je kupio muž. Imam ga od prošle godine. I mislim, ne vidim uopšte, čak mislim da su ovi farmasi bolji od ovog sjaja. To sam već nekoliko puta pominjala i stojim iza toga. Ovaj, evo sad ću vam pokazati kako oni stvarno izgledaju fantastično usnama.
ne mogu da pričam i da mažem, baš su stvarno dobri. Nekad stavim ruž, pa preko ruža, nekad samo njega. Onako tačno se oseti da neguju usne i da su usne onako punije i stvarno nema taj neki osjećaj nelagodan dok je prisutan. Baš sam zadovoljna i topla je preporuka, mislim da su oko 400 i nešto dinara. Evo ga taj 02 i on je isto odličan, neću sad jedan preko drugog. Malo mi se više sviđa ovaj 02 nego ovaj, ali ovaj onako baš deluje ok skroz. A u poslednjem katalogu su bile kremice, odlične kremice, slatke, 149 dinara bila akcijska cena. Ima ih sa 4 različite biljke, ja sam uzela 3 zato što mi je kokosa malo previše. Znači ima od kokosa, ima moringa, vrbena i trešnja. Sve, ono, vrbena malo ne miriše baš onako kako bih ja volela, ali ova moringa i ova trešnja ekstra, stvarno ekstra. I mnogo su lepe kremice i mnogo lepo ostavljaju lep film na rukama, bez osjećaja masnoće i dugo, dugo drži taj osjećaj da su vam ruke dovoljno hidrirane i da su vam ruke onako dovoljno meke i tako. Ovo je super. Ja volim Farmasi ove mat ruževe. Ovo je jedna nijansa koja je 0,9. Ovako izgleda drugačije. Probala sam kod jedne moje koleginice, na usnama izgleda drugačije. Pogrešila sam u nijansi, ali možda će nekom drugom ovo biti super, tako da ovo ostavljam za neki od narednih poklona koje pripremam za vas. I poslednje što sam uzela, ovo sam probala, sada prvi put, oko, ne znam, 800 i nešto dinara. Ovo je body gel od kofeina za zatezanje kože. Ja sam sva u zatezanju kože. U tom sam filmu. Čini mi se ovaj gel da je fantastičan. Vidjet ćemo, testiram ih sve, pa ćemo napraviti verovatno neki poseban video, najbolji proizvod za zatezanje tela. Ojačala sam i ovde vrat, i butine, i nadlakticu i tako. To su ti neki proizvodi iz farmacija koje nisam do sad probala, sada prvi put i stvarno za neki taj prvi put sam baš prezadovoljna sa ovim proizvodima. E sad, pošto sam vam bila obećala video šta sam sve dobila za rođendan, to je trebalo da ga snimam odmah kad mi je bio rođendan, naravno, pošto nisam, omele su me neke stvari. Neću vam sad to ništa pokazati, ali ću vam pokazati taj jedan poklon drugarice. To je moj omiljeni parfem Kristal, kupljen u Jasminu. To je jedan set, ona je čekala akciju i na akciji je kupila taj set. Sad ću da vam pokažem. Vidite vi ovo kako ovo izgleda. Našle smo se bile pre posla u kafiću, popile piće i ona kad mi je izvadila. U trenutku sam pomislila, pošto sam videla ovako da je neka kutija, da su neke senke, a imam senki, ja mislim da ne moram da kupujem dok sam živa, mislim sreće što bacam kada prođe taj neki PAO, ono, rok upotrebe. Kad sam videla da je parfem i taj set, znači raspametila sam se. Još nisam počela da koristim, jer ja ovaj parfem Kristal Versace uvek imam bar ovo licko. Tako da čekam da ga potrošim, taj prethodni, i onda krećem. Šta da vam kažem? Pošto smo već tu kod tog rođendana, to je bio 50. rođendan. Dobila sam svašta, ali ajde, nisam snimala taj video kad je trebalo, neću ga sad snimati. Pokazivat ću vam ovako kroz ovaj neki haul te neke stvari koje su novine, ono, kod mene. E tako, to smo sad završili, znači
Sada idemo na neke stvari koje sam kupila koje nemaju veze sa ni Lilijem ni sa DM-om. Prelazimo na to. Možda si dobila nešto vrednije, samo to ne spominješ. Da, muž mi dobacuje, kaže da sam od njega dobila nešto vrednije. Lepše, vrednije. Ali ne, dobila sam od muža, znate šta sam dobila? Muža sam dobila, pošto nije neki romantik, on meni uvek za rođendan da pare da ja kupim sama, pošto je, to sam već pričala, da je on jedne godine meni kupio šerpe, da je za malo da te šerpe završe Na njegovoj glavi. na njegovoj glavi, jeste. E, onda on meni da pare. A znate šta sam ja kupila za taj novac? Kupila sam hard disk. E sad, to zvuči kao da sam ja neka gejmerka, pa kupujem hard disk. Ne, kupila sam jedan hard disk da bi mogla tu da skladištim sve te fotografije, i Koste, i naše, i dečije. A u kompjuteru zna da nekad kompjuter, ono, znati sami, ono, zabaguje i da... I tako da ja sad u tom hard disku čuvam sve te neke uspomene. Ima jako puno prostora, tako da mislim da će mi taj hard disk biti dovoljan dosta dugo. Gledam da radim fotografije, ali eto, volim da imam i tako negde da bi mogla da čuvam. Platila sam ga 5.000, ali vredi stvarno. To je pet, kad pomislite koliko je to albuma, koliko je to fotografija, video snimaka, svega onog što smo radili u neko proteklo vreme. Rado volim da gledam te neke slike, podsjetim se svega i tako. Eto, to mi je muž kupio za rođendan. A on neka kaže, neka dobacuje šta hoće. E, idemo sada da, zanimljive čarape sam kupila u zadnjih... On reaguje na čarape. Zanimljive čarape sam kupila u zadnjih možda nekih 3 nedelje, pošto dolazi ovo vreme kako dolazi, a mene uhvatilo da se oblačim nešto u haljinice, a onda moram da imam i adekvatne čarape. E, prve što sam kupila, one su i najskuplje, tržni centar Vidikovac, često pominjem, bazar, u prolazu prodavnica samo za donji veš i čarape. Fantastične čarape, nisu jeftine, moram da kažem, ali vrede svaki dinar. Zašto? Zato što su debele i zato što su jake i vidite kakve su, vidite vi ovo. Ekstra. A vidite ovde. Znači, raspamećena i tamo ću svratiti. Sad za koji dan kupit ću još jedne. Samo neki drugi dezen. Mnogo su dobri, stvarno su Više za dobri. skidanje nego za nošenje, ali Da, dobro. kaže moj muž da je ovo više za skidanje nego za nošenje. Pa dobro, tako mu to dođe. Tako. E sad, preko Instagrama, ostavit ću vam dole link njihovog Instagram naloga. Kupila sam čarape koje su ono mnogo, mnogo jeftinije. Ovo je negde oko 300 dinara. Uzela sam jedne zelene, jer imam neke zelene tunikice. Isto su ok, skroz. Skroz ok. Onako obične, pune. I imam neke ljubičaste. Evo vidite, i ovo su ljubičaste. E, isto. Neke ljubičaste tunikice, tako nešto, i odlično mi idu. Evo, ja se već ovde znojim zato što imam upaljen onaj ring i mnogo mi je vruće. A ja kad počnem da se znojim, ja odmah promenim Ima pomisao facu. skidanja čarapa se Da, pojavila. da, da. Zezan me muž da pričam o skidenju čarava, pa sam se odmah kao što. E, i ove jedne koje su ekstra čarape. Pogledajte. Ekstra, tako lepo izgledaju, tako su elegantne, fenomenalne. Znači, dole vam ostavljam taj njihov, kako se zove, Instagram nalog da pogledate. Imaju baš jako lep izbor i neki zanimljivi čarapa, a ove su baš onako lude, lude. I idemo dalje. Ne znam šta bi vam sad pokazala još pre, da vam bude zanimljivije. Ne znam da li da vam pokažem moju tašnu. Takođe kupljen preko Instagrama, preko... ne znam da izgovorim. Ostavit ću vam dole link. Tašne su im ekstra.
Znači, sad potpisujem, pratim ih već. Mm-hmm. Također kupljeno preko Instagrama, ne kupljen. Ega, moj lektor. Ispravlja me kako govorim. Ja pričam normalno. I sad, i normalno da imamo gramatičke greške. Niti sam spikerka, niti sam novinarka, niti... ja sam žena iz naroda i sve koje me prate znaju da ja pričam normalno. I ćuti, ne dobacuje za stolom. Da. Htjela sam da kažem, gledala sam, ne znam ošto što sam tu tašnu, prvo to da vam kažem, uzela. Tigrastu sam uzela, poludala mi glava. Ali eto, tako došlo mi. Međutim, gledam sad tamo takvih ima. Lepih nijansi, boja, veličina. Tašne su dobro kvaliteta, tačno se vidi. Unutra imaju pregradu, fantastične tašne. Sad ćete da vidite moju tigrastu koja je ekstra. I evo je. Pogledajte kako je dobra. Stvarno je fenomenalna. I ovo je tako lepo, mislim, lep materijal taj. I unutra je ono super, ima... Ja volim kada torbe imaju ovu između pregradu, zato što mi to mnogo bolje i mnogo se lakše organizujem u tašnji, jer je moja tašna uvek prepuna. I stvarno je čvrsta, jaka i baš je ekstra. I verovatno ću preko njih kupiti još neku, jer stvarno sam prezadovoljna sa ovom i vidim preko njihovog tog Instagrama da imaju jako dobre i neke druge. Što se tiče Lidla, imam tako neke stvari zbog kojih često odlazim u Lidl. Jedan od tih stvari jeste avokado koji uvek ima u pakovanju po 3 komada. Šta radim sa avokadom? Izmiksam ga, stavim malo steviju i to mi dođe kao neki voćni obrok. Kada se uželim, pošto sam na keto dijeti, avokado mi se inače ne dopada i većini vama znam da se ne dopada, ali kada ga ovako napravim stvarno je super. Stavim malo mlijeka bademovog, stavim malo stevije, to sve izmiksam i napravim tako kao neki puding, mislim. Možete staviti čija semenke, možete da stavite šta god vam nešto padne na ili kokosovo brašno na kraju krava i tako, to je neki slatkiš koji mi ono pomogne da se zadovoljim baš kad mi dođe. Mada sam se stvarno skinula sa slatkiša i ne ide mi se više uopšte, hvalim ti se Bože. Ja sam došla do svega čega sam došla zbog slatkiša. Ono zbog čega isto odem u Lidl najčešće jeste zbog tog namaza od sira, od paprike i mirođije koji ima 2 ugljena hidrata na 100 grama što je ekstra za moju dijetu i tako uvek nešto nađem povoljno. Ovo zadnje sad što sam našla, pošto su već počele te neke novogodišnje đakonije, ima svašta, svidjeli mi se ovi ukrasčići. Ove godine neću kupovati ukrase zato što sam prošle godine kupila ogromnu jelku i puno ukrasa. Ovo je sad samo malo da dopunim. Baš su dobri, onako lepo svetli i baš su onako zanimljivi i bit će, mislim, lepo na jelci. Eda, čekam da je okitim. Baš sam nestrpljiva kao malo dete. Ja inače volim da kitim jelku. I sva seća moja deca nikad nisu volela da kite jelku. Inače da su voleli, bila bi frka. Nego oni su rekli, kiti ti, mi ćemo da gledamo. I tako da je to baš bilo super. Što nisu voleli, zato što ja sam ta koja uživam u tome. Ono što sam sad prvi put kupila, ovo je začin za kafu, cimet i čokolada. Cimet je odličan začin i veoma lekovit. Uživam on, verujte, promenio mi se pogled na Nescafu. A što je najgore, sad sam počela, pošto ja i moj muž pijemo jako puno čajeva u toku dana. Najčešće pijem, to već svi znate i vrapci znaju, ali ću da ponovim, čaj, nana i hibiskus u kombinaciji. Fenomenalan ukus. I onda sipne malo ovog začina koji je predviđen za kafu, ja ga sipam u čaj. Ekstra. Bila sam kupila i one čokoladice što se stave u kafu, to sam poslala ćerci, koja inače ima koronu, s kojom sam bila, bile smo zajedno, radimo zajedno, koleginica također, bile smo zajedno u kolima,
Danas je 8. dan, ja koronu nisam dobila. Eto tako. Da znate. Da. To je zadnja kupovina iz Lidla. E da, i imaju, ima ovi nastolnaci koji su u tim nekim šarama novogodišnjim. Ovo mi se baš svidelo. Ovaj, negde oko 300 dinara. Svašta ima u tom Lidlu, treba ići stalno, to znamo. Ali ja gledam da ne idem, jer ono, kad uđem, ja stvarno ne znam da izađem, a da ne nakupujem neke gluposti koje mi trebaju i koje mi ne trebaju. E tako. E, onda idemo dalje. Vajkiki, na kasi kupovala sam neku, ne znam šta sam bila kupila, i na kasi ja stanem i vidim ove parfemčiće koje ste verovatno svi videli. Ovo je parfem koji je stvarno, mislim, nije to parfem, samo da vidim da baš piše parfem ili toaletna voda, ja više sad... Da, ne, ne, piše da je parfem. Peoni, tako nešto. Stvarno je lep, mnogo je lep. To je bilo negde oko 400 dinara, mislim da je bila akcija. Predivan, stvarno predivan. I dugo stoji i meni se dopadaju. Mislim, ali morate njuškati jer ima stvarno tamo nekih i groznih. Ovaj je baš dobar, tako da znate ako natrčite na njega, da znate da je prelep. I ovo je još jedan parfem, ovo su imitacije parfema. Ovo je tržni centar Big Višnička. Koleginica mi kupila, sve su pomahnitele za ovim parfemima. Imitacijom, isto odličan. Ovaj je sasvim neka druga priča, onako više kao voćkasti, svežina, nego ovaj je malo više cvetni. Predivan, stvarno predivan. I okej su ovi parfemi iz tržnog centra Big imitacije. E, ono što je još zanimljivo, šta ja radim u zadnje vreme, radim lipolizu. Ko ne zna šta je lipoliza, to se ubacuju u kokteli u masno tkivo, gde bi trebalo masno tkivo da se razloži i potpomaže mršavljenju. Ja sam uradila lipolizu ovde, pošto ja ovaj podbradak imam i kada sam imala 50 kg, uvek sam ga imala, to mi je malo nasledno na mog tatu, i sad sam baš htela to da eliminišem i mislim da mi je lipoliza uspela. Ja jesam smršala, ali mislim da je lipoliza uspela da to još malo poboljša. Ovo sam kupila preko sajta, ostavit ću vam dole link. Ovo je taj koktel koji treba da zategne kožu i razloži te neke masne stanice pod kožom. Ja ne idem kod kozmetičara za to, ja imam moju dragu medicinsku sestru koja mi to radi i tako me izađe mnogo jeftinije. Ukoliko neko baš želi to da uradi, neka me pita, objasnit ću vam detaljnije. Sada to prosto nije vreme, da ne oduzimamo sva zapravo vreme, ali možda i snimam ceo jedan video na tu temu, lipoliza, masnih naslaga i zatezanje kože, i u stvari to je protiv celulita i tako. Pričat ćemo o tome u jednom posebnom videu. Što se tiče nekih drugih stvari još, verovatno imaš nešto, ali nisam sada to videla da sam kupila, pa ne znam da vam kažem, ali bit će još videa, tako da pratite me, lepe moje. A sad sledeći video, jedan vlog, Pepko, po Capitol Parku, zapravo Bigu, sad je Big, nešto sam trebala da kupim, a šta sam na kraju kupila, Bože, vidjet ćete taj video sada za koji dan posle ovog, i eto, ljubim vas, pratite me i ajde subscribe.